Anđela, tvoja slika je na bilbordu. Kaži mi koji je bio tvoj prvi utisak kada si videla bilbord. Bila sam jako uzbuđena i stresna zato što je za mene ovo jako velika čast da se nađemo na bilbordu u centru grada gdje prolazi na hiljadu ljudi i mislim da je ovo jako lep način da nas prikažu gradu. Koliko je bilo teško popeti se na bilbord? Pa, bilo je jako teško. Potrebno je puno rada, truda i zalaganja za ovako nešto. A kako su reagovali prijatelji i roditelji kada su te videli? Pa bili su jako ponosni i sretni zato što je ovo veliki uspjeh za mene. Kaži mi kako si gradila sebe kroz školovanje i da li si imala neki poseban način rada? Pa nisam imala neki poseban način rada. Za ovaj uspjeh su najzaslužniji moji nastavnici koji su predno radili sa mnom. A da li su postojali neki predmeti koje si posebno volela? Pa, u principu sam sve predmete voljela, ali, na primjer, izdvojila bih istoriju i srpski jezik. Ustoje latinska izreka koja glasi naučimo za školu, već za život, sugestivno pitam da li je to možda bio i tvoj moto? Pa, jeste, zato što nikad nisam učila za ocenu. Uvek sam se trudila da ono što učim, da mi to ostane i za dalje za život. Nalaziš se na jednoj životnoj prekretnici, kako si je savladala? Nalazimo se na jednoj životnoj prekretnici i jako bitan period za nas. Bilo je malo teže savladati je, ali evo sada kad je sve gotovo, konačno je došlo vreme za odmor. Kaži mi na koju stranu krećeš dalje? Planiram da upišem gimnaziju matematički smer, a oko fakulteta se još uvek razmišljam i mislim da je još uvek rano. Sad mi kaži malo o sebi van škole, šta voliš da radiš, imaš li neki hobi? Pa bavim se košarkom, tako da u slobodno vreme treniram ili izađem na basen sa drugarima, a također volim da čitam knjige, gledam filmove, slušam muziku. I za kraj, neki tvoj savjet ili želja drugima? Pa, moj savjet je svima da se predan trud i rad uvek isplati i da uvek to što radimo, radimo za sebe, a ne za sebe.